Osporava naše pravo na štrajk. Evo mi smo na našoj marendi odlučili na jednu minut zastati i dati podršku sindikatu i nastojanjima za legalan štrajk koji bi trebao biti izvukom. Doktori su imali pravo na povišicu, naši sudci su imali bijeli štrajk, a nama se ne daje za pravo da imamo pravo na štrajk. Mi ćemo poštivati jer smo legalisti, ali mi imamo načina na koji ćemo im odgovoriti.